motivisalo me to da krenem što pre da stvaram, da radim, da počnem nešto novo što još uvek nema kod nas. I tako sam i konkurisao za nepovratna sredstva koje mi je opština odobrila i dodelila 200.000 dinara. Te baterije umeju da zezaju, da se ćelije na baterijama kvare, a trenutno ovde kod nas nema gde da se popravi i da se skupuje. Skupo je jer mora nova baterija da se uzima i onda odatle zainteresovanost. Na internetu ima dovoljno materijala da se pročita o svemu tome. Sada smo kupili, ova mašina se zove EVC 10, ona trenutno 10 ćelija može da radi odjednom, ali u planu je da u budućnosti kupimo i EVC 30 koji celu bateriju može da radi odjednom.